baš je lepo kada čovek ostvari svoje snove. Celi život je mašta, brate, da mu igla non stop u veni. I vidi ga sada, uspu životu čoveče. Lepo je kad neko uspe u životu čoveče. Samo to treba podeliti sa ortacima, jeli brzi? Šta ti bolan sereš? Jel? Šala čoveč. Ej, borac, hoćeš papaju? Pali ma čoveče, pali ma čoveče. Drž se kume. Ko ime kurac? Sve je to sjebano u glavu čoveče, ko ih jebe. Jeli braće, ste čuli nove vesti s ratišta? Bugari su ušli u Sofiju. Jeli supak? Koje si ti nacionalnosti? Ja sam narkoman.